Dragi moji, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Napravit ćemo danas još jedno kolektivno čitanje šta to treba da znate u ovom momentu. Već znate pravilo za ova kolektivna čitanja. Ako će da vas privuče ovaj video ili naslov koji ću da stavim za ovo čitanje, onda će da bude ovdje neka poruka u ovom čitanju za vas, koju ćete naravno vi intuitivno da prepoznate šta je ovdje namenjeno vama. Ok, da mi znate. I na kraju čitanja ćemo da napravimo kratke porukice za sve horoskopske znakove, da preletimo jednu kartu ću da izvučem za posao i novac, a drugu kartu ću da izvučem za ljubav, pa da dobijete još neku informaciju konkretnu za vas, ok? A sada da se bacimo na posao i da vidimo, znači, koja je najjača kolektivna energija za ovo čitanje, da pogledamo. Ha, neka odluka, dva štapa imamo ovdje. Isto tako, danas imamo pun mjesec u jarcu, da znate, znači, možda ste baš jako ono emotivni danas, juče, sutra, ovih dana, znači, da znate šta je to. Nije dobro za ništa baš novo da započnete kada je pun mjesec. Dobro je, znači, da pozavljate završavamo neke stvari, da znate. Isto tako da malo, znači, sređujemo unutarnje emotivno stanje. Dobro je i za to, da znate. Odmorite ako možete. Isto tako, bilo bi jako poželjno. E da mi vidimo. Da vidimo šta se to dešava. I šta će? Opa, novčići, vidite ovo, 9 novčića. Ha, i šta imamo ovdje? 3 novčića. Ha, vi koji niste zajedno sa nekom osobom, baš neko pati ovdje, sve leti ovdje van. Neko pati u samoći ovdje. Da vidimo. Isto tako, za neka dva, vrlo moguće imate i neke financijske probleme, pa briga zbog toga, strah zbog toga. Ha, imamo ovdje umerenost, znači velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za strelčeve. Možda ste strelac, možda imate posla sa strelcem za neke od vas, ali ovo je znači karta balansa, karta prilika, ajde da nešto popravimo, ajde da nešto izbalansiramo u životu, znači sa sobom. Isto tako, vezano za te emocije, ko što sam rekla, isceljujuća energija, evo, vidite, to sam baš i osjetila, znači, prilika da nešto iscelimo, znači, ovo je jako, jako pozitivno da znate. Isto tako, neko ovdje želi da popravi situaciju sa vama, neko sa kim ste, znači, možda trenutno nemate komunikaciju, isto tako, imamo i tu situaciju, neko želi da popravi definitivno situaciju. Isto tako, vi koji ste, ko što sam rekla, vrlo, vrlo moguće za neko od vas imate neke financijske brige, probleme. Znači, za vas, evo prilika da se to izbalansira, da popravite znači financijsku situaciju, da riješite neki veliki problem što se tiče financija, što se tiče znači vaše sigurnosti, vaše budućnosti, da znate. Imamo znači tu energiju, ovo je jako, jako dobro i obećavajuće. Isto tako, umerenost nas uči strpljivosti. Znam, to ne volimo, jel tako, mi bi svi sve juče, jel tako? Ali, znači, strpljivost imamo ovdje. Opa, as novčića, bravo, vidite vi ovo, as novčića, neka nova vrata vam se ovdje otvaraju, ali tiče se sigurnosti, stabilnosti, za nekad vas bome i novi posao, vrlo, vrlo moguće će da bude ponuđen novi posao, neki novac ovdje isto tako stiže, pretamo 9 novčića, ovdje sada as novčića, znači bonus na poslu, novac neki isto tako, a bome i neko, vi koji ste, znači, za koje ovo ljubav čitanje. Bome, neko želi da vam ponudi novi stabilni početak. Neko vas želi u svom životu. Imamo ovdje, znači, situaciju. Neko želi da im date novu šansu sa umerenost i ovdje, znači, as novčića. Ali ovog puta da učini sve kako treba ta osoba. Pošto ova osoba prepoznaje vašu vrednost, vrlo moguće da im je, evo, ovo je zemljana energija, znači, ovo je strpljivost ovdje. Vrlo moguće da ovoj osobi puno i dugo trebalo to
njegovo da konačno shvati šta to ima u svom životu, ali evo, ova osoba je shvatila definitivno da znate, aha, sedam štapa, neko definitivno sa kim imate ovde, što bi ja rekla, historiju, znači što imate, što ste imali puno situacija, znači sedam štapa ovde, vatrena energija, tri novčića imamo ovde, da, neko želi da nađe rešenje, kompromis, znači neko želi, čak za nekad vas, kao što sam rekla, ovo može da bude na poslu situacija, znači može da bude i to, kao što sam rekla, znači možda ste imali problema, možda niste bili cenjeni, dovoljno plaćeni na poslu, ono, isto tako, neka loša atmosfera na poslu za nekad vas, možda u timu sa kolegama, ljubomora, itd., znači i tu situaciju ovde, znači osjećam, dok niste rekli dosta, nećeš tako sa mnom, ili ćeš da me poštuješ, ili ja ću da nađem novi posao, znači imamo i tu situaciju ovde, šta god da je, evo vidite ovde, nova šansa vam se nudi, znači neko prepoznaje konačno vašu vrednost i to je jako, jako dobro, ali ovo vam je nagrada, pošto rekli ste dosta, neće po starom da bude, znači šta god da ovo za vas je, kogod da ovo za vas je, ili znači ljubavni partner, ili prijateljstvo, drugarstvo na poslu, kogod, okej, okay. Znači nakon što ste se ovde postavili za sebe, bravo, ovo mi se, evo ga imamo ovde i znači vraga, vidite ovo, da, za puno od vas neka toksična situacija, znači definitivno imamo tu situaciju, možda imate postavljanje sa nekim jarcem, isto tako, pa evo i pun mesec u jarcu, vidite ovo, bome, evo, sve ništa nije slučajno nikada, vidite, bome, neka nova šansa vam se ovih dana, znači da vam bude ponuđena, 10 mača, aha, izdaja ovde, šta se to dešavalo? Kralj mača, neko želi da priča sa vama, da znate, definitivno. Neko želi, znači, da popriča sa vama, da raščisti situaciju. O, 10 pehara imamo ovde. I šta još imamo ovde? 5 mača, aha, ko što sam ja i rekla, neko sa kim ste imali situaciju. Vidite ovde, vidite, ova osoba, kao da plače ovde. Vidite ovo, neko ko nije bio ni slučajno korektan sa vama, neko ko je bio, znači, ko je bio i bezobrazan, neko ko je bio jako sebičan, neko ko je gledao samo sebe, znači, vidite ovde, a sad, kao da u samoći pati ovde, što sam ja rekla na početku čitanja, kad su one dve karte izletele, kao da neko u samoći i tajno za neke od vas čak, znači, pati ovde, neko konačno je shvatio ovde da je jedini ko je ovde zeznuo stvar je ta osoba, a to je ta vaša osoba, znači, pošto jednostavno rekli ste dosta i sada ova osoba vrlo, vrlo moguće da se plaši da vas je izgubila ovde. Vidite ovo, da, bili ste vi u ovoj situaciji, znači, da ste ovde čak i patili, plakali za neke od vas, znači, ali bome se situacija preokrenila. Bome, znači, ova osoba sada im je jasno da su samo ovde oni izgubili, da nisu pobednik, znate, u ovoj situaciji. Da mi to pokrijemo. Kralj mača. Ova osoba isto tako vrlo moguće, znači da je već pokušavala da dođe do vas, ali niste htjeli jednostavno da pričate sa tom osobom, možda čak i blokirana ta osoba. Znači, pošto ovde sa ovih 5 mača, vrlo moguće da vam je nešto i ružno uradila, rekla ta osoba i rekli ste, e nećeš više sa mnom, ti ovako više nećeš. Znači, i vrlo moguće da se ova osoba već pokušavala da se javi, uspostavi kontakt sa vama i niste, znači, pošto vidite ova ovde, znači u ovoj biblioteki okružena sa toliko knjiga, znači ova osoba ne zna više kako da razreši ovo, kako da raščisti situaciju, kako znači da jednostavno vas ponovo osvoji, kako da vas ponovo pridobije, znači kako da vas jednostavno znači natera da si predomislite, da uopšte želite da ih saslušate. To ovde znači osjećam, o Bože, pošto ova osoba želi da nađe rešenje za ovaj problem, za ovu situaciju, ova osoba želi da se pomiri, ova osoba ne želi više da se svađate, ova osoba želi da vas ima u svom životu, znači stalno, bez tih svađa, bez toga. Ova osoba ovde je očajna, vidite ovo,
ova osoba ovde, znači, vi znate ko je ko ovde. Uvek ja kažem, mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima. Vi već znate, prepoznajete, znači, u vašem slučaju, ko je šta uradio, ok? E, da mi to pokrijemo, kralje, mača. Ha, devet pehara, da. Devet pehara, snaga. Isto tako, znate šta ova osoba radi? Ova osoba kao da 100 puta na dan, znači, dobro, ja preterujem, znači nije 100 puta, ali više puta na dan, kao da napiše poruku i izbriše, znači ne pošalje, nego pošto zna, ne, ovo neće da upali, ne, ovo neće, znači na ovo uopšte neću da dobijem odgovor, na ovu poruku, znači uopšte, znači neće moja osoba, to ste vi, da mi odgovori, samo će da me ignoriše. Znači, to ovdje imamo situaciju, vidite ovdje, ali isto tako, vrlo moguće znači da trenutno ova vaša osoba da puno izlazi ili da se skreće pažnju na neki drugi način, samo da ne bi razmišljala o toj nerešljivoj trenutnoj situaciji između vas, znate? Čak za nekad vas vrlo možda da ova osoba i malo i da popije ili da jednostavno puno izlazi sa društvom, ono, znači da ima veliko društvo, da je inače veseljak, ono, znate, da je šarmer, onako, ali bome, jako ih ovo sve muči, ova osoba, znači kao da je malo izgubila uopšte nadu da, ovo, da ćete vi hteti da im date novu šansu. Vidite ovo, dva štapa, znači ovdje imamo snagu, ali bome, snaga je broj 8. Kada okrenemo, znači infinity simbol, uvek vraćanje jedno drugome. Vidite ovo, vi ste ti koji ih usrećuje. Imamo ovdje 9 pehara, imamo ovdje 10 pehara. Vidite ovo, da, pošto ova osoba sa vama je imala ovo, ali je zeznula stvar, pošto nije vas cenila, nije vas poštovala dovoljno, znači nije vas tretirala onako kako ste zaslužili i koliko šansi ste dali ovoj osobi, sve je potračila, ništa nije, znači, iskoristila na, što bi se reklo, na propisan način, znači, znači, to je ovdje bio problem. Dok niste rekli dosta je. E, sada je dosta. I bome, sada je i njima dosta. Znači, vidite ovo, sada su vidjeli šta su imali i šta su izgubili. Sada kada vas nema, sada ova osoba pati ovdje. Da, za nekad vas plaće ova osoba. Vidite ovo, ova osoba je očajna sada. Pošto, ko što sam rekla, imam osjećaj taj, kome gotovo danas čitam da je ova osoba više puta već pokušavala. Nije, znači, dovoljno dobar pristup izabrala. Ili nije se dovoljno ni trudila, pošto ova osoba isto tako ima i malo veći poveći ego i onda im je, to im je onako, znate, kao da ih malo u ego čačnute, ono, znate, dirnite, znači u ego kada vi ne odgovorite, kada ih ignorišite ili znate ono, i onda se misli pa šta ću opet ću da me ova osoba moja, znači, ignoriše, pa šta ću onda poludiću, znači, ne mogu da trčim za njima, pošto trenutno je još uvek ljuta, tako oni trenutno razmišljaju, bože moj, šta je ovo? Da, evo vidite, 7 pehara ovdje imamo isto tako. Da, za nekad vas isto tako, vrlo moguće da ste uhvatili ovu osobu da je, znači da je ili flertovala sa drugim, ili se dopisivala, ili čak je imala konkretne, znači, da se konkretno viđala, znači da vas je i prevarila, za nekad vas i to ste ovdje otkrili, pa zbog toga ste totalno, znači imala je avanture, ali totalno bez veze, ono, ništa im to nije značilo, nego vrlo moguće da je za nekad vas i to situacija ovdje bila, pa ste to otkrili. Da vidimo 10 pehara. Ha, dva mača, neko je bloknut, isto tako za neka od vas. Aha, da, tišina ovdje. Dva mača, ili ih ignorišete posve, ili su blokirani. Imamo tu situaciju ovdje. Čika hrmet ili ti pustinjak. I što imamo ovdje još? Kraljica, da, zato što ne pada vam na pamet da više gubite vreme na nekoga. Ko vas je ovako tretirao, znači na nepoštovanje, na sebične odnose, ljude, znači ne pada vam više na pamet. Ne. Vi ste se vrlo moguće fokusirali na sebe, na posao, na karijeru, znači, ali prvenstveno na sebe. Znači,
da, imamo ovdje, da, kralj mača, vidite, ova osoba je namazana isto tako svim bojama. Vidite ova, ne sjeđa mi se ovaj kralj u ovom deku, znači pošto je mač, nije, ova osoba nije bila otvorena da pričate. Vrlo moguće kada ste vi pre nekada spomenuli, ovo mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se ovo tvoje ponašanje, ne sviđa mi se ovo u ovoj vezi, ne sviđa mi se ono. Kad ste nešto rekli, vrlo moguće da ova osoba, ma daj, pa šta dramiš, pa šta si tako osjetljiva, pa daj, pa ajde, pa znate, vrlo moguće da vas je na taj način, edo, vi niste rekli čao kakao, znači sa mnom više ne. Ali bome, vidite sad ovdje, kako neko ovdje pati, vidite ovdje. Da, ja vam kažem ovdje bukvalno za neke od vas, naravno ne za sve vas, ali za neke od vas, ova osoba ovdje plače. Vidite ovo. O Bože. I da, za neke od vas imamo i situaciju ljubavni trougao. Vidite ovdje. Znači, imamo i tu situaciju. Neko je nekome nešto radio iza leđa. Vrlo moguće da je ovdje neko i zauzet. Imamo i tu situaciju. Šta god da je. Da, evo, vidite ovo, sebičluk. Da, i namazana ova osoba. Vidite, ovaj kralj, ovaj šarmer. Nije kralj, nego stača vites. Pehara imamo ovdje. Aha, da, da. Totalno ih ignorišete. Totalno, znači, imamo tu situaciju. Vidite ovo. Da, vrlo moguće, znači, pa onda kada malo, kada se podignu, kada baš im ono poplavi, znači, ego, što bi ja rekla, ego im je u modricama, znači, kada ih ignorišete, znate? Znači, ili kada ne dobiju od vas reakciju kakvu bi oni htjeli, znači, vrlo moguće da ste im nešto i rekli onako drsko, znači, za neke od vas imamo i tu situaciju, ali za većina od vas ignorišete i su čak blokirani, znači, i kada oni se malo ono povrate, ono, od udarca ega, evo ih opet. Znači, to osjećam da se ovdje već desilo par puta. Opet onda dođu slatki, onda opet, znate, pošto ova osoba neće da prizna, ja toliko patim. Znači, toliko patim kada nismo zajedno, toliko mi je teško, znači, ne spavam noćima, jako mi fališ, sada vidim da te volim, sada vidim kakav sam bio kreten što te nisam poštovao, ocenio, neće tako da vam kaže, ne? Znači, pošto ima veliki ego, to ovdje, znači, osjećam, da, vidite, taj unutarnji konflikt, a bome je bio, nije samo i unutarnji, bome je bilo puno drame, puno svađa sa ovom osobom i uvijek je tako, pošto uvijek, znači, kada ste se pomirili, kada ste, znači, im dali novu šansu, uvijek je bilo isto, nije potrajalo, znate, i zbog toga, ovoga puta, kao da ste rešili, stop, neću više, znači, neću više da ponavljam, evo, imam ovdje točak sreće, Bože, ovdje točak sreće, a ovdje, umerenost, dva puta strelska energija, znači, možda, znači, ko što sam rekla, imate posla sa strelcem ili imate vi u natalu, znači, negdje strelca, znak, podznak, mjesec ili Veneru. Vidite ovdje, ali preokret situacije, definitivno očekujte preokret situacije kada je ova osoba u pitanju. Ja sam vam rekla, ova osoba će da vam ponudi nešto konkretno. Konkretno, znači, stiže ovdje neka ponuda, as novčića. Vidite, ova osoba ne želi da ostane bez vas, pošto ova osoba sada prepoznaje kakav dragulj, znači, su oni imali, izgubili, koji nisu cenili. Sada to prepoznaju, sada, znači, to shvaćaju ovdje. Ali da li je prekasno? Da li je prekasno za ovu ponudu? To vi znate ovdje. Da vidimo, ajde, jedan kiper. Očekujte nešto od te osobe što će da vas iznenadi. Očekujte jedno iznenađenje od ove osobe, neku ponudu od ove osobe što će da vam bude, molim, odakle tebi to. Znači, sa ovim točkom sreće uvijek je tako. Znate, nešto, znači će ova osoba da neki gest da učini što će da vam bude, molim, šta je ovo, ovo uopšte ne liči na tebe. Znate, pošto ova osoba je očajna. Ova osoba je trenutno očajna bez vas, čak i ako neće da vam prizna, ali zbog toga, znači zbog toga, definitivno, jako sve drži u sebi, jako je sve ono, ima problem da uopšte i priča o emocijama, znači, jako je zatvorena osoba, nekad si mislite, ste si mislili, Bože, da li ti mene uopšte voliš, da li ima u tebi i malo emocije, znači, ili si bez emocije totalno, nekad vam je tako delovala, znate, da vidimo.
Evo, da, neko će da vam se udvara, da vas ponovo zavodi. Ova osoba želi da vas ponovo zavede, da znate. Definitivno, o Bože, svet. Bože, a šta sam ja pričala? A šta sam ja pričala? I vidite vi ovu potvrdu. Tu sam ja energiju ovde osetila. Ovo, i evo, vidite ovo, despair, očaj. Evo, to sam, o tome sam pričala, celo ovo čitanje. Ova osoba je očajna bez vas trenutno. Vidite ovo, neće to da vam prizna, ko što sam rekla, ali u toj je energiji trenutno. Ako pogotovo, to je čitanje za vas. Ako, vi koji ste možda i krenili dalje, koji ste ih totalno i možda i ono i odrezali, totalno znači ono blokirali, produžili dalje, možda ste čak vi znači već počeli da se viđate sa nekim drugim, da barem flertujete ili nešto, ili radite ono, ili imate neki drugi fokus, kao što sam i rekla. Ali, što vam se dešava? Znači, da ono, kao da vas proganja ova osoba energetski, znate? Ono, da nešto radiš i uopšte, ono, ne razmišljaš više o toj osobi, pošto vi ste u sebi, ono, rešili, presekli, vi ste, ono, rekli, ma, čao, kao, ne zanimaš me, vide, idem da nastavim sa svojim životom. Ali, što vam se dešava? Samo odjednom, njihova snažna energija, osjećate ih. Nisu to samo misli, ono, da vam dođe u misao, ne. Nego, jednostavno, njih osjećate, znate? Evo, to je čitanje za vas. Pošto ova osoba puno razmišlja o vama. Znate, ova osoba, evo, to je onda čitanje za vas. Evo, tako ćete vi da prepoznate. Okej? Da znate. O Bože, ajde da idemo, znači, jednu ovu. I onda kratke, kratke. O Bože, ovako još ne znam da li smo imali. Ha, čitanje. Ha, mouth-watering kisses. Ova osoba sanja o tome da vas ponovo ljubi, da vas poljubi ponovo. Jako voli da se ljubi sa vama. Znači, naravno, ako je ovo ljubavno čitanje, ali za većinu od vas je ovo ljubavno čitanje, sanja o tome. Znači, da vas ponovo poljubi, da znate. O Bože sveti. Unbalanced emotions, mentally disturbed imamo ovde. Da, vidite ove, čak za nekad vas, ova osoba ima i neke, možda i psihičke manje probleme. Za neke od vas. Imamo i tu situaciju, ali definitivno je u depresiji trenutno. Definitivno je, znači, očajna, kao što sam rekla, znači, trenutno. O Bože, sveti. Ajde sada, znači, kratke, kratke porukice za sve horoskopske znakove. Obećala sam da ću i za novac i posao. Pa ajde, okej. Okay. Ako ste ovan, prvo za posao i novac. O, to čak sreće, očekujte nešto neočekivano, jako pozitivno, dobro, neka vest stiže, neki novac stiže neočekivano i neka poslovna ponuda stiže ovde. Ovo je odlično. Idemo ove, znači, ako ste ovan za ljubav. One-sided relationship, da, ovo je bilo, znači, bili ste u vezi sa nekim koji je bio jako, jako sebičan, samo ja, pa ja, pa ja. Ako ste bik, posao i novac. Ha, mesec imamo ovde, neka neizvesna situacija je trenutno, ako ste bik. Čeka vas neka odluka, isto tako. I evo, očekujte neko dešavanje u vezi ovog punog meseca, evo, da znate. Vrlo moguće je neka ponuda, ali polako, polako sa odlukom, okej? Okay? Nemojte da žurite. Poslušajte svoju intuiciju, je ovde savet. Ali nešto u vezi ovog punog meseca, ovih dana, očekujte, znači, ili neki poziv, ili neki novčići da stignu, da znate, za neke bikove, isto tako, ili neka ponuda, okej? Okay? Ako vas čeka odluka, polako. Ljubav, ako ste bik. I can see myself with you for the long term. Mogu da se vidim sa tobom u ozbiljnoj vezi, u braku, vam ovde neko poručuje. Opa. Ako ste blizanac, posao i novac. Harafen, stabilnost, imamo ovde sveštenika, znači, za nekad vas je neki kredit ovde, vrlo, vrlo moguće ćete da dobijete, znači, i neki kredit, ali stabilnost, financijska stabilnost, sigurnost, da znate, u poslu, jako, jako dobra situacija, da znate, okej, okay? Ovo je jako, jako odlično. Možda i neki seminar mi uskoro posećujete ili neka obuka vas čeka isto tako na poslu za ljubav.
I have sexual fantasies about you. One koji ima seksualne fantazije o vama, blizanci moji leprsovi, da znate, ako ste blizanac, ako ste rak. Što imamo ovdje? 10 štapa ako ste rak. Kraj nekog problema, da znate. Kraj znači neke naporne situacije, možda i financijski problem, neki konačno da se reši ovdje. Ali i očekujte puno obaveza. Puno, znači puno i više ćete da radite nego i inače. I bit će vam malo i naporno, tako da odmorite. Ok, isto tako, napunite bateriju, baterija znači kada ste premoreni. Ok, to je znači savjet ako ste rak. Ljubav, ako ste rak. Please be patient with me. Molim te, budi strpljiv, strpljiva sa mnom. Vas ovdje neko moli. Ok. Ako ste love, posao i novac. Tri novčića. Jako je dobro za neki dogovor. Znači, jako je dobro za timski rad. Sve što radite u timu, bit ćete uspješniji, da znate. Jako je dobro ovo za posao. Znači, jako dobra pozitivna atmosfera u timu, na poslu. I da, neki dogovor. Ako planirate da nešto, znači, da se nešto dogovorite, možda sa šefom, možda sa nekim kupcem, kolegama, što god da je, neki važan razgovor za vas, sada je pravo vrijeme. Ok? Vi isto tako, ako planirate nešto da kupite, prodate nešto malo veće, pravo vrijeme, da znate. Ako ste love, ljubav. I'm intimidated by you. Vaša osoba vas plaši na neki način. Kao da ima neko strahopoštovanje prema vama. Da znate, ako ste love, o Bože. Ako ste devica, posao i novac. King of, kralj novčića imamo ovdje, jako dobro, znači ako ste devica, vaša zemljana energija, stabilnost, neki novac ovdje stiže, uspjeh, poslovni uspjeh vas čeka, da znate. Isto tako, vi koji imate možda neku stariju, jako uspješnu osobu, muškarca, pored sebe, očekujte i da vam nešto i pomogne, možda kroz savjet ili čak financijski konkretno neka pomoć ovdje, možda od tate, ili ako je to znači neka osoba imućna oko vas, ok? Ali vi koji radite, koji ste fokusirani na posao, poslovni uspjeh, da znate, ovo je super. Ljubav, ako ste devica. This was just a fling. Neko je, znači, sa nekim flertovao. Možda vas je čak i neko prevario, pa zbog toga, ako što sam rekla, ali da, za nekad vas možda je neko se dopisivao ili flertovao, pa vam ovdje poručuju ovo, znači, ništa nije značilo. Šta god da ovo za vas znači. Idemo dalje, vaga. Ako ste vaga, posao i novac, previše. Dva mača, očekuje vas neka važna odluka, poslovna odluka, polako vage, ok? Bez naglih odluka, polako, znači, ali da, nešto će vas ovdje da vas sačeka, znači neka, čekat će vas neka odluka vezano za financije, vezano za karijeru, za posao. Značite vi šta je prava odluka za vas, samo polako, bez naglih odluka je ovdje savjet, ok? Ljubav, ako ste vaga. I want to work things out. Želim da se potrudim, želim da rešim ovaj problem. Vam neko znači, želim da uspemo, vam neko ovdje poručuje, ako ste vaga za ljubav, ok? Ako ste škorpija, posao i novčići. Ha, imamo ovdje snaga, lavlja energija. Sada je vrijeme da budete smeli. Hrabri, da date maksimum, znači od sebe, ok? Sve ciljeve koje imate, sve planove koje imate, možete vi to, verujte u sebi. Možda neki lav oko vas, znači neko koje je rođeno u znaku lava, koji će da bude jako, jako značajan za vas, da znate. Isto tako, očekujte sada uskoro će da bude sezona lavova. U toj sezoni, znači, neka značajna dešavanja, ali pozitivna i dobra, da znate. Pogotovo oko 8. augusta, da znate, to sam sada ovdje osjetila za neke od vas, ok? Ali ovo je pozitivno i dobro, ali budite mi smeli, hrabri. Možete vi to. Ljubav.
I feel like I ruined everything. Osjećam se kao da sam sve, znači, zeznila, vam poručuje vaša osoba, ako ste škorpija. Kao da je, osjeća se kao da je sve neko upropastio. Ok, ako ste strelac, posao i novac, što ovdje hoće da izleti. Osam štapa, wow, ovo je jako, jako dobro. Znači, neke jako, jako pozitivne vesti ovdje stižu. Isto tako, ovo je vaša strelska energija, vatrena energija. Znači, možda je neko poslovno putovanje. I vi koji radite sa strancima, vi koji radite preko interneta, veliki uspeh, da znate. Ovo je jako, jako dobro i odlično. I puno, puno nekih razgovora, puno dešavanja, ali jako pozitivna energija je ovo. I vi koji čekate neke vesti vezano za novac, za karijeru, stižu te vesti, da znate, ok? Strelac, ljubav. You are the love of my life. Wow, ako ste strelac, neko vam poručuje. Ti si moja ljubav. Ti si, znači, znate ono, samo jednom u životu. Wow, bome, neko vas voli, da znate. Ako ste jarac, posao i novac. Pa žmaća imamo ovdje, ha, malo imamo tračeve, znači za vas, malo tračeve na poslu, zavidni, ljubomorni kolegi, znači, ali nemojte da vas to dotiče previše, ok? Isto tako, ako vas neko provocira ili pokušava da vas isprovocira, samo vi to, znači, na vaš pametan, mudar način, samo je najbolje i ignorišete, znači, ne zaslužuje svako vašu reakciju, ok? To je, znači, najbolje što možete da uradite, da znate, vodite računa o komunikaciji. Isto tako, ok? Jako, jako bitno, znači, na poslu, sa kolegama, sa klijentima, jako bitno. Ljubav, ako ste jarac. I'm so sorry, toliko mi je žao. Vam ovdje neko poručuje, žao im je. Ako ste vodolija, posao i novac. Što imamo ovdje? Šest novčića, neka pomoć vam stiže, da znate, neka financijska pomoć, neki novac vam ovdje stiže. Vi koji ste imali financijskih problema, kraj toga, možda čak i neki kredit, pozajmica, znači, ili neko vam i pokloni neki novac za neke od vas. Ali ovo je stabilnost, ovo je da vam se financijska situacija popravlja, da znate. I na poslu će neko da vam pomogne, ili možda kroz savjet, ili nešto tako, neko će da vam konkretno pomogne, znači ovo je odlično, financijska stabilnost, bravo. Da vidimo, ljubav, ako ste vodolija. Friends or family disapprove of this connection, prijatelji ili porodica, familija, znači ne odobravaju ovu našu vezu, neko se je uplitao u vašu vezu ovdje. Ako ste riba, posao i novac. Ha, velika promjena vas čeka, imamo ovdje smrt, neka velika, velika promjena, imamo ovdje transformacija za neke od vas, sada sam osjetila kao da isto tako, znači od vas se ovdje traži velika promjena. Možda za neke ribe koje ste možda imali neke nezdrave navike kada su financije u pitanju, možda znači ono niste, možda ste sve ono potrošili odmah sada što puno nas radi, jel tako? Ako je to vaš slučaj, malo promenite te znači navike, ok? Isto tako, kada je trošenje u pitanju, pitajte se da li je baš ovo sada mi je potrebno. To sada ovdje osjećam za nekoga, znači isto tako, bilo bi ovdje jako dobro da malo počnete da ostavljate znači po strani neki novac, ok? Da malo štedite, da jednostavno da se vi osjećate sigurnije, bolje, moćnije, da imate neki novac tamo, znači sa strane, ok? To sam ovdje osjetila, ali za neke od vas isto tako, vrlo moguće menjate mi posao ovdje, konkretno i tu, znači imamo situaciju, ali i neki škorpion vrlo, vrlo moguće značajan oko vas, koji može da vam pomogne, znači nije ovo sada nešto da je, nemojte da
da mi se plašite ove karte, ovo je promjena, ali prilika da se nešto popravi na bolje. Vi koji menjate posao, da, bit će to bolji posao, da znate, ok? Tako da, znači, ništa, nemojte da mi se plašite. Što imamo ovdje? 9 mačeva ovdje, evo, neki strah ovdje, znači, strah od budućnosti je uopštena energija, nema, znači, za to razloga, ok? Kada smo povezani sa sobom, kada slušamo svoju intuiciju, nema razloga da nas bude strah, ok, za koga god je ovo sada namenjeno ovdje, da mi znate. I još ribice moje, ostala sam vam dužna za ljubav. I pulled away because I'm overwhelmed with all the things going on in my life. Znači, povukla sam se zato što toliko toga mi se dešava trenutno u mom životu. Treba mi vreme za sebe, vam ovdje neko poručuje, ok? Ili ste možda to vi? Evo, opet ona tamo energija, evo uopštena energija za ovo čitanje. Vidite ovo, I miss you, nedostaješ mi. Imamo ovdje, znači, situaciju. Eto, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam za ovo kolektivno čitanje. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte mi i naravno nemojte da mi zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.